ti si moja emocija. Kad te vidim, setim se Čalesa, setim se svega, setim se prošlosti. Drago me, vidio sam ovde rukopis. Nisam znao da si ti, sad kad sam sišao, sam vidio ovo interesantna ekipa. Ti si, jeste postrojio tamo dva autobusa i jedan minibus, ali si čekao svoj trenutak. Radnički ti pomogao u prvom poluvremenu, poslije igrao da sačuvaš. U ostalom, u rezultatu piše 3-2 i ti ideš dalje. Ali si zabrinio Lazarevića za sve ovo. Pa znaš kako, meni uvek drago da dođem ovde u Pirotu i mene vežu veoma lepe i jake emocije ovde. Ovde sam provao 3 godine uz mog oca koji je bio... Kao malo dete! Da, znači, ja se svega sećam, ali da ostavimo prošlost. Što se tiče ove utakmice, ja sam sad došao u fudbalski klub Brzi Brod. Nisam poznao ekipu, nešto smo skupili. Znamo da dolazimo uvek jakom Radničkom Pirotu koji ima veoma jaku i bogatu tradiciju. Uvek ima dobre igrače i dobre ljude koji prate ovaj klub. Znali smo da dolazimo na jaku utakmicu. Imali smo cilj. Taj cilj smo, kao što vidite, ispunili. Imali smo pek da od 10. minuta igramo sa igračem manje. Mi smo sa igračem manje dali 2 gola, tako da logično je da kasnije napravimo jedan defanzivni blok i da smanjimo mogućnost da... Da, počeli ste s defanzivnim blokom, ali dobro, cilj opravdava sredstvo. Sve mi jasno, mislim, da se ne ubeđujemo, jasno mi je. Zatvorio si puteve, imaš dva brzanca i teo si tako da odigraš i odigraš. Znao sam da Radnički Pirot igra taj sistem i da se spuštaju njihovi igrači, da ulaze bekovi, tako da smo mi tu zakorali. Ne, nema, nije bio, evo razli. Nema, da. Punili smo svaka čast kolegi, on je dao svoj maksimum, isto mi smo imali i znanja i sreće. Idemo dalje, baš. Hvala Paolo. Pozdravi sve tvoje. Ćao.